Danas razbijamo još jedan mit koji se često pojavljuje u komentarima. Ljudi pišu, nagib ti je mali, paneli ti slabo rade. E pa, danas sam to testirao. I ne samo testirao, nego i demantovao. Merio sam panele pod uglovima, rezultat, voltaža potpuno ista. Ali nemojte da preskačete video, jer na kraju sam uzeo mali panel i uradio dodatno merenje, menjajući nagib i beležeći rezultate. Sve ćete vidjeti. Prvo sam uzeo standardne panele, postavio digitalni merač nagiba i krenuo redom. Da ne bude da važi samo za velike, uzeo sam mali panel, postavio ga na stalak, menjao nagib od 0 do 60 stepeni. Znači, nije nagib taj koji diktira napon, već količina svetla i senčenje. A zašto onda proizvođači guraju nagib od 60 stepeni, pa da se više zaradi na konstrukciji? Ne mislim na male montaže, nego na velike elektrane. Računajte sami, više gvožđa, više varenja, više farbanja, više antikorozivne zaštite. Sve to se debelo naplaćuje. A pritom, paneli rade isto na 13 stepeni. Ovo nije savjet da svi montirate panele na 13 stepeni kao ja. Pogledajte video do kraja, uporedite sami. Ako ste i vi testirali, pišite u komentarima. Ako vam je ovo korisno, znate šta treba da kliknete. Nalazite se na kanalu Radionica, ostanite do kraja. Hvala. Oprema je spremna, dva instrumenta sam spremio i instrument za merenje nagiba, što je vrlo bitno. Tu su paneli, znači imamo jedan panel, drugi panel. Onaj panel tamo ostaje, ovaj panel ćemo podizati i spustati pa da vidimo šta dobijamo, menjali se šta sa tim nagibom. Tako da idemo da vežemo sad panele pa da menjamo nagib, pa vidjet ćemo šta će biti. E sad ja moram ovo da stavim na stalak. Kako da vama podesim da možete vi da vidite dole kako i šta radim. Ispod panela je malo mračno, ali ja mislim da se dovoljno vidi. Znači skidamo konektore i vezujemo instrumente. Idemo na drugi. Stepeni, voltaža 47.6, 47.5. Dobro, idemo dalje, dižemo na 25.30, ne znam, vidit ćemo. Thank you.
7, 6, 4, 7, 3, da vidimo, 28, 10, idemo do 35, i ovo sam ja podigao baš dosta. Panel koji smo podigli 47,8, a panel koji je fiksni, samo da provjerim još jednom da je to taj. Ne. Jeste, ovo je fiksni panel 47,5, 47,8. Znači dobili smo kao nešto malo više iznad, a sad smo trenutno na 30. Ajde kažem 31. Da li mogu još malo da podignem? Ja mislim da neću moći više. Podigao sam panel na 32. Evo može da se vidi. Podigao sam za razliku od onog tamo 32, a ovi su 13,5, a ovo je podignut na 32, 31,80. Je da je voltažu, to je ovaj, 48,7, 48 volta, 49 volta. A moj panel, kako sam ja postavio, je na... prošlim klipovima da nije dobar nagib na mojim panelima, tako da evo, sad sam vam dokazao da nagib nema veze sa panelima. Moguće neki mali procenat, ali to je baš mali procenat, a ja da dižem moje panele sad ovako, nema pojma. Evo, ima malo više sunca, 48,8, 48,2, znači ovo je moj nagib, koliko peše, 12-13 stepeni, ovo je nagib od 31, koliko se osjećam, ajde 31 stepen. Eto, to je 0,05, eto, nema veze. A njihova je teorija, zimi 60 stepeni, leti 35. Nema veze s vesom. Ali nema veze s vesom. Iskreno. Možda nešto malo, da. Ali to je toliko malo da ja dižem moje panele na 30, 35, 40 stepeni. To nema pojma. To bit će efekat potpuno isti. Ali bukvalno isti. Eto. To je to. Vraćam nazad kako je bilo. Pokazat ću vam sad inverter šta pokazuje, koliko pravim ja sa 6 panela od 400, ja mislim 80 vati da je jedan panel. Sad ćemo i to provjeriti koliko više tačno.
kao što sam rekao na početku videa, još jedan mali test. I kao što vidite, kako god da okrećem mali panel, voltaža se skoro ne menja. Veliki pozdrav i idemo sve jače da razbijamo mitove o panelima, toplotnim pumpama, Tesla vozilima itd. Yeah.